Misli hrabrog srca. Šta te privlači? Šta te u životu pokreće? Sigurno te nešto podiže iz fotelje. Šta je to? Zlato? Ili Bog? Ti biraš. Jer gde ti je blago, onda će ti biti i srce. Šta ima veći uticaj na tvoju dušu? Ko te vodi? Šta te budi ujutro? Šta te diže iz fotelje? Šta te izaziva da rizikuješ život? Zlato? Ili Bog? Da li mu stvarno veruješ? Da li veruješ da je njegova reč, u stvari Božja reč, nadahnuta mislima svemogućeg? On obećava da će podržati one koji mu veruju. I on ne može da laže. Zato, jesi li spreman da u svojoj generaciji dokažeš svima da je tvoj Bog veran Bog? Ili si jedan od onih koji se stalno izgovaraju? Molim te, izuzmi me. Zauzet si. A svet okolo umire. Ipak, molim te, nemoj mene. Ja to ne mogu da ostvarim. Možeš li da se okreneš, odlučiš i kažeš: baš me briga šta pričaju o meni. Ljudima treba Isus. Bože, pošalji mene. Hoćeš li da ipak neko drugi ode? O Bože, hvala ti što si to pomenuo. Mislim da bi u ovoj situaciji bilo bolje da pošalješ nekog drugog umjesto mene. Mislim, daj mi još neke opcije. Jer ovo mi ne izgleda ni malo logično. Imaš li ti neki spisak poslova da izaberem onaj koji mi se najviše sviđa? Želiš li da neko drugi dobije posao koji je Bog samo za tebe spremio? Imaš li granicu svoje poslušnosti Bogu? Kao, slijedit ću Boga do ove tačke, ali sve posle ove tačke je ekstremno. Ko je to samo smislio? Zar te Bog ne posjeduje? Zar ne shvataš da te je On stvorio? Ti pripadaš Isusu Hristu. Predao si mu život, onda On može sa tobom da radi šta hoće. Ko si ti da mu daš svoj život, a onda da odlučuješ kako će ga On upotrebiti? Imaš li granicu svoje poslušnosti Bogu? Jer ako imaš, onda nešto ne valja u tvom hrišćanstvu. Jesi li spreman da mu služiš zaboravljen i bez aplauza? Jesi li spreman da zaboraviš na udobnost u životu? Ali Bog ne bi tražio da zaboravim na udobnost, zar ne? To nije fair. Pitanje je, jesi li za Isusa spreman da ideš tamo gde nije udobno? Postoje neka teška mesta napolju. Negde gde nema ni struje,
njima treba Isus. Život je kratak. Hoćeš li da svoju kratku sezonu postojanja potrošiš na Boga? Bez obzira na cenu, bez obzira na opasnost ili mrak. Jer ako kažeš ne, ko će u ovoj generaciji reći da? Jesi li spreman da budeš neprimećen, niko i ništa za svog Isusa? U stvari, uslov da se on uzvisi jeste da se ti poniziš. Ovo o čemu sad pričamo nije ekstremno hrišćanstvo. To je hrišćanstvo. Tako je oduvek bilo. Samo si ti do sada možda imao pogrešan primjer. Zlato ili Bog? Šta te podiže iz fotelje? Zašto ćeš da rizikuješ svoj život? Šta bi od ta dva prokockao da dobiješ više? Mnogi kroz istoriju prokockali su sve da dobiju zlato. Ali, da li bi ti prokockao život da dobiješ više Boga? Više Boga. Zlato ili Bog? Ti biraš.